Yo! Pa' que passa, hombre? Que passa? Nada. 0677-300-300. Jaca. Jača. Pa vidjet ćemo ko je jaca. Pa jaca je jača, to je normalno. Ajde, jaca, si tu, dobro veče. Ćao, kako ste? Kako si ti, jaco? Mi evo... Lijepi ste, zgodni ste, duhoviti ste, divni ste. Tako, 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 da bude i druge sezone. Lijepo obučeni, divan glas za radio i televiziju. Treba li još da hvalim? Dovoljno, za drugu sezonu. Ne treba, jaco. We love you, jaco. Učesnici za druge tri. To je We love you, jaco. Ništa, ja daj ženi odmah voucher ovaj. I da je... love you, so sablja. Jaco, doktore, čekaj da vidimo ko će ti izaći na crtu, što se ono kaže. E, znaš šta, bila sam pola emisije u bazenu, ne u Karićevom, jednom bolje. Pa mislim, izvini, Jaco, znači, molim. Da... Vas da se mučiš, Jaco. Nije ti lako, tako, drži se, šta ćeš? Tako da izvinite, molim. Jebem ti život, samo muka neka iz dana u dan. A zato mi uživamo, evo, pod reflektorima ovdje. Čekam vas, uštekuje. Uštekuje? Okay. Dobro. Nema, evo, znači, ne može dan bez sekiracije da mi prođe ovako, se neko javi koga, razumije, i kaže u bazenu pola emisije. Pa dolje. Pa majku tako... mu, hoće li nam biti bolje nekad, je. E, da ti kažem, ne mogu ti reći, znači, ozdravila sam. Kako se živi, ne umirala se ja. Ma, bitno je samo da si ozdravila. Vidim ja, zašto ti ozdravila, ti si samo mislila na zemba. Jeste. Tako je, dobro, drago nam je da si tu ponovo s nama. Inače, drago ko nije upućen... Drago mi je što te vidim, Candy, ja sam vidjela tebe isto, divni ste, stvarno. Šta se dešava, samo da uputimo ljude. Dakle, Jaca se takmičila u kvizu i nanizala je dobar broj dana, međutim, u jednom trenutku, znate možda vi koji pratite pomno svaku emisiju, morala je da se odjavi iz emisije, ali evo, ponovo je tu sa nama i sada ćemo da vidimo... Javlja nam se iz bazena. Pa ja kažem, divno je družiti s vama i režija pred... Predobra je, prelijepa. Tako se nekako poklopilo, mi uvijek radimo s najboljom režijom. Da, jasno. A to ti je. A i sa najboljim takmičarima. Čekaj da upoznamo drugog, ja sudimo ko je. Halo. Ajde. Halo, dobroveče, evo mene opet. Ljubica, Ljubica je na telefonu. Česi, Ljubice. Tu sam. Hoćemo li igrat Ljubice i sti u bazenu nekom bila ili ništa? Jesam na slanom. I evo, svima loše, ba. Pa, da, družba. Pa mi treba da se takmičimo, ova u bazenu, ova na moru. A mi bednici... Nije na moru, nego na jezero, slan. Ja, jezero, jezero, izvini. A mi bednici ovde, brate, znači, posle 78-ica do Banjice. 46-ica. Jel Danska? Ma nije Danska. Nije Danska. Nije Danska. A, dobro je. Dobro je. Nikšić, Nikšić. Ajmo na 3 za 3 odmah. Ajmo. Ajde. Pa dobro, kao je brzo ovo mi da završimo da one nastave da plivaju. Ako baš mora, pusti me, sad sam taman, eto. E, ajde sad slijedi noćno kupanje. Da. Nije tebi lako. Dobro, 3 za 3, znate sve, po 3 pitanja iz pregleda vikenda, ako ste gledali pomno, značite. Idemo, može? Može. Pitanje za Ljubicu. Ljubice, da. Ko je sve bio dio stručnog žirija na karaoke obračunu? Marija Kulić, Ana Korać, Jelena Pešić, Ivana Šopić i ona Ibane Čolak. Tako je, tačan i kompletan odgovor. Uzimate prve bodove. Idemo dalje. A je li rada Ana? Jeste, jeste. Jaco, ko je od zadrugara bio pobjednik novinarskog žirija? Novinarskog Sandra Rešić. Tačan odgovor. Tačan odgovor. Izvolite. Brato, čestitamo, brato. Ajmo dalje. Ljubice, koje dve nagrade je osvojio Kenan Tahirović? Kenan. TikTok, Instagram. TikTok, Instagram. TikTok, Instagram. Da vidimo, Jaca, da li zna. Koje dvije nagrade je osvojila Paula Kublin? SMS i Facebook. I to je tačno. Opasno večeras, to. Idemo dalje. Koji član stručnog žirija nije imao lepe reči za Nadicu Zeljković, Ljubice? Marija Kulić. I to je tačan odgovor. Marija Kulić videla konkurenciju u Nadici. Možda. Kapiraš, pa kao krenulo da je jepno. Jačno. Kojoj za drugarki je Ana Korać rekla da ako želi može biti njena devojka? Realti. I to je tačan odgovor i mislim da je 3-3, 3 za 3. Tako i neka osvane, a mi sad idemo na triviju.
Trivija. U ovoj kategoriji postavljam pitanja iz svih realitija koje ste imali priliku da gledate do sad. Tako da ako imate dobru memoriju, sjećate se, imate malo sreće ili možete čuli u našoj emisiji neke odgovore. Isprala sam je danas. E, slušaj, prvo pitanje, Jaco. Koja učesnica Farme 6 je predstavljala Srbiju na Eurosongu sa pjesmom Ceo svet je moj? Farme 6? Da, Ceo svet je moj pjesma. Eurosong. Da nije Sanela Vujanović. Nula bodova. Ne. Ljubice, da li ti znaš? Bojana Stamenov. Tačan odgovor. Jeste. Brato. Ništa, Ljubice, imaj sljedeće pitanje. Ljubice, slušaj me. Koliko je puta Miki Đuričić diskvalifikovan iz zadruge? Tri put. I misliš Farma i zadruga? Zadruga samo. Zadruga dva put. Šta sad? Ne, tačno je bilo odgovorila tri puta. Rekla si prvo tačno. Aj, priznaj žene, šta? Priznaj ženi tačan odgovor, bravo Jaco! Ja sam uvijek fair, priznaj ženi, to je to. A mi smo uvijek fair. Ma da. Vas dve ste najjače. Majke. Jaco, slušaj. Koji učesnik Farme 6 je vlasnik dvije hit pjesme Priđi mi i na srcu kvar? Aha. Nisi više klinka, neka si. Znaš li, Jaco? Priđi mi, priđi mi. Na srcu kvar je druga pjesma. Pa reći Saša Katančić. Ne, da li možda Ljubica zna? Ne znam, to ne znam. Dobro. Idemo dalje. Evo, Ljubice, možda ovo znaš. Kako glasi nadimak učesnice Farme 7, koja se zove Zorica Marković, a nije pjevačica? Keva. Keva! Tačan odgovor. Bravo. Dobro, ajmo dalje. Kako glasi ime i prezime učesnice Farme 7 koja je poznata pod nadimkom Cuca? Negovanović Ivona. Priznaj ženi odgovor, bre. Pa dobro, tačan odgovor. Tako je. Ivona Negovanović Šabanova. Tako je. Tačan odgovor. Dobro, izvolite. Slušamo. Cuca. Posljednje pitanje. Dobro, mislim, Cuca čovječe. I posljednje pitanje za moju takmičarku koja se zove Ljubica. Na kojoj farmi, Ljubice, je učestvovala Vesna Zmijanac? Vesna Zmijanac je učestvovala na farmu 4. Ne, da li ja to zna? Na farmi 7. Je tačan odgovor. Bambre, bravo. Ajde vidimo koji je trenutni rezultat prije nego što nastavimo dalje sa quizom. 6-5. 6-5. Odigraćemo i istinu ili laž. Pripremite se 5-6. 5-6, kako? What the fuck? Ajde vidimo, izvinite, dosilo se greška. Aha, 6-5, dobro. E, okej. Okej, okej, okej. 6-5 je samo druga imena. 6-5, daj za Ljubicu. Tako je, tako je. Idemo na istinu ili laž, ovo može da preokrene totalno celu igricu. A dobro. Dakle, devojke, u ovoj kategoriji kviza provjeravamo koliko ste dobro i pomno pratile našu emisiju i ove vesti koje su se tokom cele emisije vrtile na dnu vaših ekrana, a isto tako koliko ste dobro pratile zadrugu ili možda čitale portal sa koga mi izvlačimo vesti, a zove se pink.rs jer oni najviše pišu o zadruzi i najrevnosnije to izbacuju. Pozdrav za kolege. I sekundu, sekundu, što bi sam. Hvala im što nam olakšavaju dosta posao. Dakle, ovako, postavljamo vam po tri naslova, zapravo dajemo vam po tri naslova, od čega je jedan uljez zapravo nije tačan i vi treba da nađete taj naslov koji nije tačan. Jesu jasno pravila? Od čega je jedan Vendi. Tako je, tako je. 10 bodova donosi ova rubrika ako budete pogodili. Ajmo, hoćemo mi. Ko je prvi sad? Mi. Vi. Ljubice, slušaj me. Ajde. Prvi naslov za tebe. Miljana otkrila da hoće da ide u ulicu Crvenih fenjera, a onda je Mišel objasnio šta sve tamo ima. Drugi naslov. Đedović je otkrio da mu nije žao Miljane, pa pohvalio njenu porodicu. I treći naslov. Maja pokušala da se pomiri sa Janjušem. On joj dao hladan tuš. Šta nije tačno od ova tri naslova? Broj dva, ja mislim.
Tako je, Ljubice, doktore, bre. Bravo. To nije tačno. Bravo. To smo, što si kažeš, malo korigovali. 16-5. Šta je, sine? Pa ne, nego sad kao i da uzmemo 10. Uzmite vi 10, idemo, brate, formalnosti radi. Idemo na mentak. Ajmo. Ajmo formalnosti radi, čisto da vidimo gdje smo, šta smo. Ako može i naša tri naslova, da se vide na ekranu. Ja kažem ispravo mi bazne moze. Vidim. Slušaj. Sanjina euforija na maksimumu. Spopadala Mišela i Cara, pale i nepristojne ponude. To je prvi naslov. Drugi naslov. Maja krenula za Janjušem pa ga izluđivala pitanjima. A onda je on poludeo kad je čuo ovo. Treći naslov. Mišelu pomoglo pomirenje Mine i Cara da zauvijek stavi tačku na komunikaciju sa njom pa obrusio i poručio Filipu da nije opasan momak. Šta od ova tri naslova, Jaco, nije tačno? Pod jedan. Bravo, Jaco! 16-15. Uf, tesno je. Tesno. Ko tesna koža. Tako je. Ali idemo 15. Na mindfuck. Pitanje. Pitanje. Da, kao što sam rekao, pitanje svih pitanja, ukoliko ja to tačno odgovoriš na ovo pitanje, mislim, već je sve upućena. Pa da. Da, kviz je naš, imat ćeš 5 sekundi da odgovoriš. Da, možemo. Od trenutka kada ja pročitam, možda ćeš ga znati, skoncentriši se, ja ću pokušati pažljivo da ga pročitam. Tako je, naše komšije iz režije će podvući pesmu kojom ćemo i da odjavimo ovu emisiju kada bude bilo vreme, a ti, ja ću se skoncentriši, imaš 5 sekundi kao i za sve ostalo. Slušaj, koliko trenutno zadrugara se nalazi u imaginarijumu? Ja mislim da je red da lupiš. 40. 40? Ne. Nije pa tebi, kraje, nije tebi bazen ispro mozak, ti si popila nešto, duplo ih vidiš. Boga mi. Taban skoro pa duplo manje. Znaš šta je njoj? Znaš šta je Jaci bio problem večeras? Jaca je toliko bila u bazenu da, znaš ono, uši ti se ono... Na, uvati se ovako za nos, Jaca je ovako... Probaj da duneš, razumeš, da ti izađe taj pritisak. Ja volim što sam s vama se družila i bila. Ljubice, čestitam, želio sam najbolje. Hvala. Divni ste, stvarno vas obožavam. Jaco, tu smo, čujet ćemo se još svakako i gledati. A i čućemo. A i čućemo se. Pa da, javit ću se ja ponekad. Pa normalno. Ništa, ljubimo vas. Devojke, uživajte. Ćao. Pustaj muziku. Ajde, bješte u bazen tamo, ti bježi u more. Čujemo se s tom sutra. 20. sutra, znači to Vidovdan. Sve kako valja i dolikuje, dočekali smo i košarkašice i na plotovu Skupštine grada Beograda. Vidjet ćete sutra ujutru u razvlačenju kako je to izgledalo, naša ekipa bila tamo. Imamo snimke i sa balkona i od ozdo i od ozgo i intervjue i sve. I svih kadrova. Tako je, od 7 do 10 razvlačenje, bit će dosta zanimljivo i jako sutra. Pa se vidimo i uveče u Pitam za druga. Sutra isto vrijeme, isto mjesto, šta da vam kažem? E, sutra ćemo znati ujutru, znači, ono, gost, bombonjera. Pesma se kuva, poslednja, za ovaj izazov makar. Naravno, ne poslednja, za ovaj band koji je tek krenuo da pravi čuda. Monksi, Žm, cijela ekipa okupljena oko svega toga, Vickers Sky, svi ostali. Želim vam lijepo već. Doviđenje. Ali ova igra mi se svidela. Moži, tu sam sam da te pogledam. Next.